Mi smo, pripremajući se za ovaj sastanak, prošli kroz sve te mere koje lokalna samouprava preduzima i moram da priznam da su u odnosu na to koliki je budžet i kakve su sredstva kojima opština raspolaže, finansijska davanja pre svega izuzetno značajna i kada se ta davanja spoje sa onima koje Republika daje, mislim da je to za svaku porodicu izuzetno značajno. Bitno je, nije uvek sve u financijama da je tako, znate i sami, te brojke bi bile mnogo bolje u velikim evropskim silama i državama, međutim mislim da je jako važno obezbediti sve ostale uslove koje osnažuju i imaju taj pozitivan efekt na osnaživanje porodice. Kladovo je lepo mesto za život. Priroda ovde je nestvarna, sve ono što jedna porodica ovde može da dobije i kvalitet života ovde je na izuzetno visokom nivou, tako da mislim da ta davanja samo dodatno pospešuju tu sliku jednog lepog mesta za život. Rekli ste pogranična opština koja baš zbog te svoje lokacije ima veliki potencijal kada je turizam u pitanju i negde ja verujem da i to jeste neki pravac kojim će se opština kretati i šansa za mlade koji ovde ostanu da negde sebe nađu možda u nekoj, pored tih grana industrije koje imate, da se nađu upravo i u turizmu.